Ciljevi formiranja Privrednog saveta u Pirotu su saradnje i uključivanje u poslovnu zajednicu, strateško planiranje lokalne razvojne politike, iniciranje projekata u oblasti lokalno-ekonomskog razvoja, saradnja sa ugovornom okružnom privrednom komorom Pirot i rad na promociji lokalne samouprave i javno-privatnih partnerstava. Obećao sam da će sav materijal koji se na Skupštini grada Pirota usvaja od strane odbornika biti dostavljan svaki put članovima Privrednog saveta, tako da privreda, mala i velika, može da vidi u čemu se raspravlja na Skupštini i mogu da imaju predloge, od predloga za budžet do predloga za neki možda i najmanju tačku dnevnog reda. Svima nama je cilj otvaranje novih radnih mesta i kvalitetnijih radnih mesta, povećanje zarade i to su razlozi za formiranje Privrednog saveta. Već na prvom sastanku smo čuli dosta ideja, čuli smo strukturu nezaposlenih, čuli smo da je broj nezaposlenih u Pirotu već pao ispod 5800, ali ono što je možda najkarakterističnija brojka koju sam čuo, to je da je 3500 radnika na nivou okruga sa nižim stepenom obrazovanja od prvog i drugog stepena i osnovne škole, da je 5000 na nivou okruga sa srednjim obrazovanjem i da je to velika šansa za njihovu dokvalifikaciju. Sve ove odluke koje Privredni savet donese, da one budu na dnevnom redu gradskog veća, na dnevnom redu Skupštine grada Pirota i da ono što je valjda u svetu sve uobičajeno, privreda u suštini diktira politiku. Ja se nadam da ćemo ovim uspeti da se nametnemo na neki način, da damo jedan dobar doprinos kada je u pitanju zapošljavanje. Želja nam je naravno da sve ove firme koje su ovde u Pirotu šire svoju proizvodnju, zapošljavaju ljude, ali isto tako i da stvorimo uslove da dođu nove firme, nove kompanije i da cifre koje smo ovde danas čuli o broju nezapošljenih svedemo na neku još primereniju cifru, odnosno nadam se da praktično i nema nezapošljenih. Savet je formiran na inicijativu grada Pirota, a formiranje saveta je od velike važnosti jer stvara povoljnu poslovnu klimu zbog uske i kontinuirane saradnje sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, ugovornom okružnom privrednom komorom Pirot, javnim preduzećima i ustanovama u gradu, privrednicima i kompanijama koje posluju u Pirotu, rekao je gradonačelnik Vasić. Kada smo vršili sertifikaciju grada Pirota kao grada sa povoljnim poslovnim okruženjem, Privredni savet je postojao, neko vreme nije radio, ovo je, da kažem, neki novi početak. Ja se tom početku radujem i zaista kada za isti so postavite javni sektor i privatni sektor, a u tom privatnom sektoru imate predstavnike i velike kompanije kao što je Tigar Tires, kao što je Tigar AD, ali i manjih, a ne manje važnih kompanija kao što je D-Company, kao što je Peksim, kao što je Slobodna zona, kao što je javno preduzeće Vodovod. Tu smo pridodali i direktora Nacionalne službe za zapošljavanje, predsednika Lokalnog saveta za zapošljavanje. Vi možete da čujete mnoge ideje. Planirano je da sastanci Privrednog saveta budu organizovani kvartalno u prostorijama Privredne komore Pirot. Na čelu komore je predsednik Dragan Kostić, koji je ujedno i zamenik predsednika Privrednog saveta grada Pirota.